Dobar dan, dragi slušalci i gledalci. Moje ime je Gavrilo Nikolić, a ovo je podcast Priče iz dijaspore. Na podcastu Priče iz dijaspore se danas bavimo bar kulturom i poslom bartendera, bar ovnera, ali i autora. Moj današnji gost je Danilo Dača Božović, profesionalni bartender, bar ovner i autor knjiga o koktelima i barovima iz Majamija. Danilo je trenutno suvlasnik i koosnivač Swizzle Room Bar and Drinkery u Majamiju. 2018. godine je osvojio zlatnu medalju za SAD na Remy Martin Global Cocktail Competitionu, a među vremenu je postao autor i napisao dve knjige. Prva koja se zove Barkeep Book, How to Become a Professional Bartender, a druga koja je izašla u januaru 2022. pod imenom Barkeep Book, The Art of Mixology, Bar and Cocktails, koja je nominovana za James Byrd Award i Tales of Cocktail. Životni put vodio je mog sagovornika od Beograda preko Njujorka do Majamija danas, a pre nego što nam Dača otkrije tajne svoje profesije kako izgleda baviti se bartendingom u praksi, iskoristit ću priliku da pozdravim. Dačo, dobro mi došao na podcast Priče iz dijaspore. Bolje te naša, hvala Gavril, hvala na vremenu. Gde te zatečemo trenutno i šta se radi u Majami osim što je sunčano, što je i za očekivati? Da, pa sem što je sunčano, evo da, trenutno možete me naći u Majamiju. Juče smo baš imali odličan dan u baru, tako da obično sam u baru, radim i dalje, imam par smena, znači tamo sam nedelju, ponedjeljak i četvrtak, znači obično me možete tamo naći, a petak i subotu radim na vratima sa svojom ženom, pošto porodičan posao pa mi pomože, tako da generalno u principu sam 5-6 dana tamo, obično jedan dan uzmem za sebe ili dva, tako da me nema, obično možda skoknem da vidim kako je sve, ali da obično sam eto tim danima u Swizzle. Hajde malo da se vratimo na tvoju istoriju lično, pre nego što se vratimo na Miami u jednom trenutku. Kada krećeš se interesuješ za bartending, koktele, šta te privuklo u suštini u ovu profesiju? Da, pa dobro, da, interesantno, mislim, uvek me je nekako privlačilo, ako kao klinec nisam znao ništa mnogo o tome, možda znaš mnogo o koktelu, ali generalno onako, na početku sećam se još kad sam bio klinec, kad bi prijatelji mojih, mog oca i majke, kad bi došli kod nas u goste, a ljudi su se ti bavili gostiteljstvom, pričali bi o koktelu, ja bi kao nešto kao znao, ne znam ni odakle sam to pročitao, ništa god već. Tako da, od ranih nogu je to počelo. Generalno posle Zemunske gimnazije sam gledao kako da krenem da pravim neku zaradu, tako hteo sam da eto imam svoj dinar, tako da u Zemunu odakle sam uglavnom smo svi išli u Coca-Cola da radimo, to je nekako bio prvi posao za sve preko omladinske zadruge, tako da posle 9 meseci toga sam nešto razmišljao, ok, mora da ima nešto drugo i kako se zove. I eto, imao sam neke prijatelje u gostiteljstvu i nekako sam uvek bio atraktovan, to jest ono, nekako me uvek zvalo to zvanje, tako da sam prvi bartenderski posao, čak kad sam bio u vojsci, na primjer, ne znam, ima neki vojnik u drugoj kasarni koji je bartender, pa odem do njega i pitam ga, ok, kako praviš koktel i tako dalje. Da, i onda sam prvi posao odmah posle vojske kao bartender dobio, naravno morao sam da stavim na CV da sam imao iskustvo, jer bez iskustva ne možeš dobiješ posao, tako da sam stavio da imam iskustvo i baš ono, luda priča po meni, mislim ja kad intervjušem ljude u svom baru generalno ne gledam CV, niti me iskreno zanima CV. Što me zanima ono, interakcija s čovekom, kakav si čovek, kakav ti je vibe, energija i tako dalje. To mi više mnogo znači nego tvoj CV, mislim, možda da si radio da je god, iskreno me ne zanima. Tako da takav pristup bi voleo da je onda bio, ali nije, tako da da kažem bartender, to jest ili kolega iz prve smene koji je bio, je u principu bilo da ja nemam iskustvo, ali generalno, pošto sam zaista hteo posao i hteo sam da napredujem u toj profesiji i da zarađujem, naravno da živim, brzo sam se naučio takvih caka, tako da kad je došla druga smena, to jest popodnevna smena, bartender je rekao, wow, mislim, odličan, odličan dečko, tako da, iako je prvi bartender rekao vlasniku, vidi, nije možda on najbolji ovde, ne zna, sva sreća da sam brzo ušao
u štos i što bi rekli, i kad je došao drugi bartender, on je rekao, uje, evo to je kao klinac, baš je dobar, brz, ovaj, i zadržao sam posao i odatle sam, ovaj, eto, išao, stalno sam išao napred generalno i uvek sam želeo da radim što više ili na što bolje mjestima i onda me put naveo na druge lokale u Beogradu, ovaj, Amsterdam je tad bio veoma popularno mjesto i tu sam naučio u principu high volume, kako raditi u atmosferi koja je baš busy. Tad je ono, Amsterdam bio haos koliko je bio busy, tako da to je bio neki period, eto, prvih koraka u ovom poslu. Kako izgleda jedan dan bartendera ili noć, ako tako mogu da nazovem, da imaju bartender koji radi toku dana, koliko se možda to razlikuje od zemlje u zemlju i od bara do bara, imaš iskustva i u Srbiji, u Americi, tako da je to možda na ovom mjestu napravimo paralelu, koliko je to slično ili možda različito? Pa da, dobro pitanje, mislim, pa sve zavisi od komune, može najviše se pođe od komune i kakvi su dani tu i opet kakav je bar u pitanju. Ako je koktel bar, ne znam, svaki bar ima različitu politiku, da li bartender smije da pije iza bara ili ne smije, tako dalje i treće, tako da i to može da dovede do pitanja kakav ti dan bude, jer ako ne možeš da piješ, možda onda posle smene odeš u neki bar gdje možeš da popiješ, ili ako smiješ da piješ, onda popiješ, onda ti je dan drugačiji, tako dalje i treće. Opet, kažem, opet sve zavisi i od grada i lokacije i lokala desi. Neki lokali su, na primjer, busy svaki dan, neki lokali imaju darnije dane, tipa četvrtak, petak, subota. Tako da sad radim nekako globalno poređenje između, na primjer, Amerike i Evrope. Opet u Evropi je bazirano više na plati, dok u Americi bartender više radi na tip sistem, to jest na bakšiš sistem. Zato svi vole kad dobiju američke turiste, jer su navikli po kulturi da ostavljaju bakšiš, tako da moram priznati, u Srbiji isto, ovaj, zavisnosti od mjesta do mjesta gdje čovjek radi, ali može isto da se dobije bakšiš pored plate, tako da opet kažem, eto, sve zavisi gdje radiš, sve zavisi koje su ti radni sati. Neke smene se završavaju 5, neko radi do 2 ujutru, naravno noćni klub će biti do veoma kasno. Ako radiš na splavu, isto tako mogu sati da budu do kasno. Tako da, opet sve zavisi gde radiš. Ja sam volao u Beogradu komunu, volao sam da vozim do posla. Parking je malo, ako radiš u centru, malo zajebaniji, ali kako se zove... Ali generalno da, opet sve zavisi, kažem, u kom si gradu. Ovdje u Majamiju, na primjer, je u većini vremena sunčano, tako da možeš i motorom da ideš ako voliš da voziš motor i tako dalje. Mi naravno ovdje u Majamiju možda, ne znam, ideš u okean da plivaš, ili ako imaš bazen, ili ako tvoja zgrada u kojoj živiš ima bazen, možeš i to da koristiš. U New Yorku, na primjer, New York je od posla do kuće, uglavnom, ako ne živiš na Manhattanu i ako si malo van Manhattana, tipa Queens ili Brooklyn, treba ti, commute je malo duži, tako da ono, treba, eto, da to ukalkulišeš u svom danu. Obično ono, si na telefonu, ako imaš neke e-mailove da odradiš, ili ako gledaš nešto, ili ako se edukuješ, čitaš knjigu, šta god. Tako da, u principu, ne znam, ja kad sam živio u New Yorku, kad sam bio bar menadžer u Macau, to je sister bar od Employees Only-a, obično bi bio na telefonu, slao mailove i tako dalje i treće. Čak i ako uđeš u tunel, naravno, napišeš sve mailove, i kad izađeš, kad se konektuješ, mailovi svi odu, ili poručbine za bar i tako dalje, tako da možeš i posao da završiš dok si u Subwayu. Vratit ću te na to kasnije, ali hajde sad napravimo jednu paralelu. Pričali smo malo da kažemo, razlikama sada u barovima među Amerike i Srbije, pre svega odnosno Evrope. Kako dolazi do tvoje migracije? Kako dolazi do tvog odlaska preko bare za New York? I da li je New York bila tvoja željena destinacija ili se pak u SAD-u, odnosno New Yorku, obrao krajnji slučaj? Da, pa da, bilo je malo slučajno, moram priznati. To se, mislim, cela ta putanja se nekako započela kad sam upoznao Dušana Zarića. On je
On je co-founder top 50 barova na svetu, Employees Only. Employees Only je kultni bar u Njujorku i definitivno jedan večni, uvek koktel svetski bar na svetu. Tako da, generalno, kad se njega upoznao, ja sam tada vodio klub Magazin i Pevac. To su bili dva lokala, jedna zimska varijanta noćni klub Magazin i letnja varijanta, više koktel varijanta Crveni petao. Tako da njega sam upoznao kada je on imao jedan seminar i pričali smo i rekao je, ako si ikad u New Yorku dođi, imam svoj bar Employees Only. I posle dve godine tog prvog sastanka sam nekako bio, pošto sam tad trenutno u tom trenutku sam držao bartending školu u Beogradu i hteo sam, zaista sam hteo da odem do New Yorka. Nekako mi New York uvijek bila kolevka koktela, jako naravno drugi gradovi kao što je London, kao što je Singapur, Tokio, Moskva i tako dalje, definitivno isto tako imaju odličnu bar kulturu, a i ostali iskreno gradovi. Trenutno je bar kultura toliko rasprošćena i proširena da u bilo koji grad da odeš, definitivno ćeš moći da nađeš neki dobar koktel bar ili više. Tako da generalno kad sam njega upoznao, prihvatio sam tu njegovu pozivnicu i hteo sam da vidim zaista šta se radi u New Yorku, kakav je to stil, koliko se razlikuje od stila koje smo radili u Beogradu. Naravno, New York je bio ispred tog vremena. To je vreme bilo u Beogradu kad smo tek krenuli da koristimo tipa lokalne sastojke i takvu kulturu promovisanja, kako se kaže, lokalnih sastojaka i elemenata u koktelu i tako dalje, i pravljenje sirupa, pravljenje različitih infuzija i tako dalje. Tako da taj gastronomski deo koktel kulture je zaživljavao. I ovo je bilo mi interesantno, i njegova filozofija i sam pristup svemu me nekako privukla, taj duhovni aspekt bartendinga i psihologije i filozofije bartendinga i bartendera, kako biti u celom tom sistemu generalno. I eto, otišao sam, to je bilo 2019. godine, sam otišao na mjesec dana, čisto da vidim i da kako to sve ide, da vidim New York i njujorški život. I bilo mi je iskreno odlično. Tako da nekako jeste, i opet kad sam se vratio, Employees Only mi je bio ponudio poziciju da ostanem. Ali nekako sam imao nezavršene stvari u Srbiji, fakultet sam završavao, kako se zove, isto tako imao sam, kao što sam rekao, svoju bar školu, vodio sam ta dva mesta u Beogradu, tako da imao sam neke stvari koje sam morao da dovršim, nisam baš odmah planirao, ali eto, posle dve godine sam opet kontaktirao Duleta i Igora Hadžismajlovića, isto jednog od vlasnika Employees Only-a, i pošto smo napravili izvanredan kontakt u prvoj poseti, i generalno posao me čekao, tako da, mislim, nije čekao, pozicija nije čekala, ali uvek je bila opcija da mogu da se vratim, i naravno koja pozicija je otvorena, to bi bila ta pozicija, da. Koliko ti je bilo teško da se navikneš na SAD? Bio si mjesec dana, naravno mjesec dana sve je bajno i sjajno, međutim nakon dve godine dolaziš na nekom vizijom da ostaneš na duže staze. Koliko je, napomenuo si već da je bartending, na osnovu onoga što si rekao, naravno, meni deluje da je kompetitivniji u SAD u odnosu na Evropu, upravo zbog toga što na kraju zarađuješ od, da kažemo, tipova, odnosno od bakšiša. Da li je to tačno, da li postoje neki drugi segmenti, da li je tebi vremenom, pošto si opet počeo, pretpostavljam, od pozicije koja je uključivala i pravljenje koktela, da li ti je bio lakše u SAD-u, da li si bio motivisaniji, ili pak motivacija nije bilo problem s motivacijom kao i u Srbiji, gde si krenula se baviš ovim poslom? Da, pa ugostiteljstvo u Srbiji je na veoma, veoma, veoma visokom nivou. Stvarno jeste, i naš profesionalizam je na veoma visokom nivou. Verujem da je to iz korena kojih imamo, naravno i od kuće uzimamo to, svaki naš domaćin uzima ponos u svom domaćinstvu, u ugostiteljstvu, kad čovjek dođe kući, i naravno u ponudi koliko ima, toliko će ponuditi, naravno, ali definitivno mi smo takav narod da nudimo stvarno u principu sve što imamo i najbolje što imamo u kući za gosta.
Tako da hoću da kažem da ugostiteljstvo u Srbiji je na veoma, veoma visokom nivou, pogotovo sada. I mi imamo u Beogradu mnogo, mnogo, mnogo kvalitetne barove koje prave svoj led i tako dalje i treće, tako da generalno trenutno ne kaskamo mi uopšte za ostatkom sveta, naravno, bar kultura i tako dalje i konzumiranje koktela i to je drugačija tema, ali definitivno pratimo sve trendove. Što se tiče razlike, dolazim do zaključka kako određena tehnika radi, tako da mi nije trebalo mnogo da se naviknem na sve. Generalno sam i hteo da odem u New York, bio sam više u nekom razmišljenju ako bi poredio to sa košarkom, eto, da odeš u NBA pa da se iskusaš u toj lizi. Tako da generalno ja i u Beogradu sam imao veoma visoke standarde, ja sam uvek čitao različite knjige, uvek sam imao knjigu, na primer, ne znam, i kad odem Amsterdam na doručak, imam knjigu i prolazim kroz koktele stalno i kroz destilate i tako dalje i treće i kroz nove stvari, tako da sam ja uvek bio u tome. I onda sam shvatio stvari kad sam došao u New York moram da kažem da je cela employees only tim bio fenomenalan, od Bratislava, od Brace do Miloša Žice, do Dev Johnsona, Steve Schneidera i tako dalje, koji su svi sada bartenderi koji ili drže svoje lokale ili se bave konsultingom na globalnom nivou. Tako da ceo taj tim je bio izvanredan i mi bismo stalno išli po svim barovima, to barovima u New Yorku, i probavali koktele. Čisto je to da vidim naš kacinov u gradu, da vidiš šta ostali barovi nude, šta ostali barovi rade i tako dalje i treće. Ali generalno dok radiš i dok pričaš sa ljudima, vidiš da uvek postoji dve vrste, ali ne samo u bartending profesiji, postoje ljudi koji zaista non stop se edukuju i čitaju i žele, i postoje ljudi koji jednostavno, eto, pošto je bartending isto profesija koju možda radiš bazirano na svom personalitiju, tako da generalno ti si domaćin, tako da možeš da se pouspešavaš informacijama i znanju, a opet ako praviš dobar koktel i ako znaš da izbalansiraš koktel, možeš više da se osloniš na svoju ličnost. Tako da tu sam video tu diferenciju različitog bartendera, tako da generalno ja sam uvek hteo, kad vidim neku diferenciju, ja uvek hoću da uzmem sve, nikad nisam hteo da, eto, samo jedan element posedujem, nisam hteo da posedujem samo element ugostitelja, ali opet nisam hteo da posedujem samo element čoveka koji, eto, čita i uznanjuje, jer i taj svet može da te odvuče od ugostiteljstva, ako previše odeš u informacije, i onda generalno ti je teško da se vratiš u taj neki duhovni element ugostiteljstva, pa taj balans ceo kako uklopiš, eto, to znanje, to čitanje, i uklopiš u segment ugostitelja, me je uvek zanimao, tako da sam uvek hteo, eto, da budem jak u svim elementima zanata. To si jako dobro rekao, mislim da je to ključno, i vrhunski kuvari i vrhunski bartenderi kao što si ti uvek osjećaju da li je to dobro ili nije, tako da u suštini ti možda imaš informacije, ali ukoliko to nešto fali, uvek ćeš osnoviti na osjećaj, i to je problem generalno sa svima nama, da smo nekako počeli suviše da verujemo informacijama, ne samo osjećaju, tako da to moramo malo da vratimo. U zadnje nešto vreme sam počeo s hobijom malo se bavim kuvanjem, iskreno ti budem, prvi put sve to ispadne super po receptu, ali drugi put već sam u fazonu, ok, daj malo da eksperimentišem, ubacim ovo, falilo ono, što u suštini i najbolji način da je srednji put, da iskoristiš osnovu one informacije, ali da dodaš po tvom osjećaju neki sastojak, ne samo za kuvanje, nego i za koktela, jer neće svakome isto valjati, neki će ti doći mušterija koji više voli, ne znam, da je malo jači koktel, neki da je malo slabiji, tako da je to sve opet na kraju krajeva stvar ukusa. Jeste, to si dobro rekao, pogotovo, mislim, znaš, kao, postoji svakojaki ljudi, tako, i svakojaki čovjek u bilo kojoj profesiji, i postoje bartenderi koji se porede sa tuđim koktelima i koji je bolji, koji nije. U principu, čovjek treba da shvati kad dođe do određenog nivoa to što si ti zapravo rekao, a to je da kao prvo svaki koktel je koktel u trenutku, isti koktel ti da napraviš ili ja da napravim isti koktel,
imaće razlike prvi od drugog, ne drastične, jer je isti čovjek napravio, ali, na primjer, ne znam, nek sam stavio dve kocke leda manje u prvi šejkovan koktel nego drugi, bit će manje hladan, manje razvodnjenje i tako dalje i treće, tako da imaju te neke ili na primjer, šejkovo si koktel 8 sekundi, a drugi si šejkovo 9. I tako da čovjek kad shvati u suštini da balans mora da postoji, ko svaki koktel treba se proba, naravno, mi imamo, mislim, filozofiju, ako ti ne bi platio koliko god je cena tog koktela, kad probaš taj koktel, onda taj koktel ne treba da se služi. Tako da, u principu, uvek je finalni proizvod, treba da bude i uvek je na visokom nivou, ali opet hoću da kažem da postoje ti neki mali elementi, to kad shvatiš i naravno tvoj svež sok tokom noći oksidira, tako da postaje više kiseo, je tako? Tako da moraš onda i tu recepturu da izbalansiraš, na primjer, nije isto ako si sok iscedio, ne znam, 5 popodne i u 1 ujutru. Taj sok nije isti, naravno treba se hladi i tako dalje, treće, ali opet koji bar to radi, ne radi i tako dalje. Tako da postoje, da, naravno, postoje 1001 element koji utiče na koktel, ali što je bitno, opet, što smo pričali, taj ugostiteljski deo, taj duhovni deo, naravno, ono u svizlu, ja uvek kažem, poenta je da čovek kad iziđe, da iziđe srećniji nego što je ušao, pa da li to bilo milimetar sreće ili metar sreće, u principu, veoma mi je bitno da svaki čovek iziđe srećniji, što je i poenta svega toga, poenta je da se taj duh uzdigne tokom boravka u gostiteljskom lokalu. Potpuno se slažem s tobom, ti prodaješ na kraju experience, ne prodaješ samo taj koktel po koktel, ko žele da popije koktel može da uđe da zgrabi, da popije napolju, ali ljudi dolaze u bar zbog atmosfere, zbog osjećaja i generalno zbog toga što da vide show, je deo posla koji ste baviš i show, da se vidi kako bacaš ove kegle i ostalo, tako da u principu sve je to deo tog iskustva. Hajde sada da se vratimo na Miami, odakle nam se javljaš. U Njujorku si bio, čini mi se, preko 5 godina, sjajni iskustva si stekao. Zašto Miami? Da li te toliko Njujork smorio ili si odlučio prihvatiti novi izazov? Pa da, nekako, ne znam, da, život je čudan, nekako, mislim, ti osjećaš sve, ali nekako ja sam se uvek vodio time po osjećaju kako taj ceo vibe ide, taj čik, taj baš onako osjećaj životni. Tako da, generalno, ja sam uvek, na primjer, i dok sam i radio u Beogradu, nekako moja lična filozofija uvek bila kad dostignem, na primjer, vrhunac, na primjer, ne znam, imaš najbolje smene ili dostigo si da ostaviš, znači da odem. Tako da, generalno, posle toliko godina u Njujorku i tad sam izbacio, 2016. sam izbacio svoju prvu knjigu, nekako sam imao osjećaj da mi treba nešto novo, nešto drugo. Nisam tačno znao šta, ali sam znao da treba nešto i eto, u tom nekom periodu su employees only vlasnici, to jest jedni od partnera su mi ponudili, to jest ponudili su mi Singapur, employees only, i ponudili su mi bar manager poziciju i ponudili su mi partnerstvo u Miami lokaciji, to jest da se preselim i da otvorim employees only, tako da to mi je otvorilo nova vrata i novu mogućnost. I opet generalno i novi kako se kaže, novi izazov. Ne znam, to je bio veliki poduhvat i veliki projekat, zato što naravno treba brend da se predstavi u najboljem svetlu i trebaju ti kokteli da budu najbolji, opet je novo tržište i tako dalje i treće. Tako da sam taj period tranzicije godinu dana sam faktički proveo dizajnirajući bar, merenje distance iza bara, jer naravno i distance iza bara utiče na sve, jer ako je hod prevelik, energija se, fluidnost iza bara nije tolika, tako da sve te neke distance i oblike i tako dalje, i treće sam proveo maltene godinu dana formirajući kao i ceo tim i onda naravno edukovanje celog novog barskog tima, kako na primjer kad se vrata otvore treba da bude kao da je taj bar radio tu 5 godina, tako da generalno da, dosta vremena je provelo u planiranju i tako dalje i treće, i ja ne volim, ja uglavnom kad otvaram svoj bar
ili kad konsultujem za bar, predviđam ili pokušam da predvidim većinu stvari koje mogu da se dese u tom nekom otvaranju i onda generalno tako prilagodim bar kako bih izbegao što više neprijatnih situacija, kako bi, eto opet kažem, kad se vrata otvore, iskustvo bilo najbolje i kad čovjek iziđe, izišao malo srećniji nego kad je ušao. Dačo, vreme se poznavujemo malo i ovim Remy Martin competitionom, Global Cocktail Competition, 2018. godine sa svoje zlatnu medalju. Da, možeš malo nam približiš tvoje učešće ovde i za kulisa, kako je to izgledalo i kakva si iskustva stekao? Pa da, mislim, pozvali, Remy Martin me, Remy Martin US me pitao da li bih hteo da predstavljam Ameriku u Francuskoj na tom takmičenju, što sam ja sam prihvatio, tako da kad sam otišao, to je bilo fenomenalno iskustvo, ono, od dolaska do Pariza i onda do prvog viđenja Eiffelove kule i tako dalje i treće, bilo je fenomenalno. Naravno, Remy Martin ti pošalje sve, znači oni ti pošalju vreme, znači sve ima svoj raspored, dokad si u Parizu, u kom hotelu ostaješ, kad uzimaš voz, takmičenje je bilo u Konjak gradu, znači u Konjak regiji, očigledno zbog Remy Martina. Ovaj prelep grad, znači Pariz je bio fenomenalan, iskreno, podsjećao me malo na Beograd, tako da to je bilo izvanredno iskustvo. Ja volim naravno dolazeći iz Beograda i Zemuna, volim taj kafanski osjećaj, taj deo gde imaš te ono, kafeterije, ne samo kafeterije, kafiće, restorane, pastise i tako dalje, gde ljudi borave, da li pili kafu, čaj ili vino ili koktel ili absint, nije bitno. Ali generalno Pariz je bio jedno fenomenalno iskustvo i Pariz ima izvanredne barove. Remy Martin nas je vodio svuda, to je bio skup. Mislim, nisu bile sve zemlje, ali na primjer Kina je imala predstavnika, Meksiko, Engleska, Finska, Poljska, tako da bilo je dosta zemalja, Francuska naravno, bilo je dosta zemalja koji su se predstavljali, to jest barovi iz tih zemalja su faktički predstavljali tu zemlju, tako da je bilo jedno odlično iskustvo. Čak kad smo bili u Parizu, Remy Martin bi iznajmio sidecarove, pošto sidecar je klasičan koktel, brandy baziran, konjak baziran, tako da sidecar za tvoje gledalce, verujem da svi znaju, ali objasnit ću sve jedno, tako da to je kao motor i sa strane imaš korpu za sedenje individue, tako da to je kao neki tur, tako da smo to uzeli i vozili su nas vuda po Parizu, a ti sediš u toj korpi i onda generalno uživaš u gradu još više. Tako da Remy Martin je stvarno uradio sve za učesnike da uživaju. Takmičenje je bilo u Konjaku. Iskreno, mnogo mi se svidelo to takmičenje. Imao sam dosta lepo iskustvo i bili smo u tom malom gradu, stvarno je mali grad. Faktički, ja mislim, u tom gradu, u tom trenutku postoji samo jedan bar i to da možda dobiješ piće, ne verujem, posle ponoći. Ne mogu sad tačno se setim, možda do jedan, ali izvini ako grešim sa tim vremenom, bilo je malo godina od tad, ali generalno takmičenje je bilo fenomenalno, kao što sam rekao, znači bilo je više faza. Prvo takmičenje je bilo samo prezentacija koktela, znači tehnika pravljenja koktela, znači svi takmičeri prođu kroz tu fazu, ti imaš bar, ispred tebe su sudije i generalno gledaju tehniku, gledaju koktel, prezentaciju koktela, garniš koktela i tako dalje i treće. I generalno u tom elementu nije bilo mnogo priče. To je bio prvi element. Drugi element je kada ti generalno samo pričaš o koktelu, zašto si ga tako nazvao, koja je ideja iza tog koktela i tako dalje i treće, gde generalno se izrazi, bartender ima priliku da izrazi konektovanje samih sastojaka sa okolinom. Ja sam prezentovao svoj koktel, jedan sastojak sam imao srpski čokančić sa srpskom zastavom, tako da to mi je bio jedan, pošto sam bazirao koktel na seoskom iskustvu, jer po meni selo i naše selo je veoma, veoma bitan deo ne samo naše kulture, nego čovečanstva generalno, jer bez sela
i bez dobre i zdrave hrane gdje bismo bili, tako da generalno to je mislim vitalan sastojak. I iskreno uvek sam se divio i uvek sam imao dobre prijatelje koji su se bavili proizvodnjom hrane i radom, tako da uvek sam poštovao taj rad. Tako da sam bazirao svoj tematski koktel na bazu tome. Očigledno ovo je bilo za francusko selo, ali sam nekako sam vodio korene i inspiraciju naravno iz srpskog sela. Imao sam lažne latice belog luka, da predstavimo tako neki deo sela. Tako da generalno to je prošlo stvarno izvanredno i ceo dekor, u to da nastavim, ti možeš da dekorišeš svoj bar, tako da bar možeš da dekorišeš u tom prvom stage-u kako bi eto ti dočarao tu neku atmosferu zbog koje praviš koktel. I onda naravno bio je taj drugi stage gde priča o koktelu, i bio je treći stage gde si ti u pozadini i praviš koktel u skroz crnoj čaši i sudije su Michelin star šefovi. Generalno, zašto se pravilo u tom trenutku u crnoj čaši je da ljudi ne bi mogli da prepoznaju jednog učesnika pored drugog po boji koktela. Lupam, ako koristiš Campari, koktel će ti biti crven ili će imati takvu nijancu boje, i onda ne mogu ljudi da te preuzmu kao glavnog ili kao favorita, ili da ti daju više poena samo zato što znaju ko si. Tako da generalno crna skroz čaša i kako su sudili po mirisu i ukusu, i to je to. I bilo mi je to zabavno zato što u tom trenutku, u toj sekundi, bio sam u fazonu, ok, možda koristiš čiljer, merilicu. U principu, tehnika koju sam naučio u employee zoni je tehnika koju dalje ja koristim. To je free pour tehnika gde vizuelno meriš, pošto je čaša za mešanje od stakla. Tako da generalno ti možda vidiš taj nivo i ti znaš u principu svaki nivo u čaši koja je količina. Tako da sam imao priliku ili to, imao si, ja mislim, 2 ili 3 minute napraviš 2 ili 3 koktela. Imao sam tu priliku, da sam imao priliku, ok, mislim, naravno, znaš recepturu svog koktela, staviš u merilicu i to je to, napraviš. I svidilo mi se još više što sam bio fazonom, a ne, držat ću se istinit, ovo je moj stil, ovaj stil volim. Tako da koristio sam taj stil, i ako, mislim, čovjek može osjetiti pritisak u tom trenutku ili ne, zato što, eto, Michelin kuvari ti sude, ali generalno, iskreno, nisam osjetio, mislim, jeste, bilo je onako lepa trema, lepa adrenalin, ali nije bilo ništa kao stresno. Tako da probao sam koktel i takav koktel bi služio svom gostu i ja sam rekao, ok, to je to, taj koktel se prezentuje, taj koktel ide, pa šta, bog da, bog da. I na kraju, pošto bila je sve ceremonija i proglašavanje pobednika i sve, i kad su rekli da sam pobedio i tako dalje, kad sam izišao na podijum i posle toga kad sam pričao s njima, zaista sam se sprijateljio sa svima njima, odlični ljudi, odlični, pozdravljam sada Konjak i Remi Martin i celu ekipu, iako ne verujem da će razumeti išta, sem ako nemamo neki subtitle, ali generalno izvanredni ljudi, rekli su mi da je prvo mesto bilo lepo pozicionirano ispred drugog i trećeg, tako da i to mi je bilo drago da nešto odradiš od srca i takav je rezultat. Koliko te možda ljudi danas prepoznaju koji se bave malo kulturom barova kada dođu kod tebe u bar ili te vide negde u Miami ili te možda zaprate na Instagramu da imaš jako interesantan profil? Hvala. Pa, generalno, pa da, verujem, mislim da, i dođeš preko preporuke, na primjer, kažu ljudi, ako si ikad u Miami-u, treba da odeš u taj bar, otiđi, ili dosta mojih prijatelja iz Beograda, ili iz celog sveta kada imaju nekoga, lupam, iz Meksika, iz Azije, Singapura, nije bitno, Hong Konga, Australije, Nemačke, da god, uvek te preporuča. Tako da generalno što si duže u ovom poslu sam primetio, i što ostaješ istrajniji svom zanatu, to više ljudi čuje za tebe i generalno
više ljudi želi da dođe, da proba tvoj koktel, da vidi o čemu je stvar, ovaj, da te upozna, naravno, i pogotovo posle izlaska knjige. Ovaj, dosta ljudi žele da upoznaju autora koji su kupili knjigu i da probaju njegove koktele i da vide njegov bar. Tako da, generalno, trenutno, kogod ima knjigu ili kogod ima... Račun, nekoliko puta si već napomenuo da si napisao ne jednu, nego i dve knjige. Već jedna nedavno izašla i tek se očekuje radno i kritike i pohvale samih čitalaca. Kako uopšte dolazi da napišeš knjigu? Šta te motivisalo da napišeš knjigu i uopšte da se pozabaviš time, da pomogneš drugim bartenderima, mladim ljudima da upoznaju bar kulturu i kulturu bartendinga? Da, pa mislim, generalno, kad sam ja kreto da se bavim ovim poslom pre neko jedno 20 godina, generalno cela kultura i sve je bilo više, mislim, teško je bilo naći mentora ili nekoga ko može zanadati da ti prenese ili ko je željan da ti prenese, tako da generalno na početku mnogo vremena kao ono, mlad bartender sam koristio čitajući, pitajući i neko bi želeo da podeli informaciju s tom, neko ne bi, zato što naravno taj zanat je nekako uzimao veći oblik i onda generalno možda uvek postoji, ne znam, konkurencija između barova i tako dalje i treće šta god je ljudima u glavi, tako da generalno veoma je bilo teško kao mlad bartender da dođeš do kvalitetnih informacija, ima previše knjiga, ne znaš koju knjigu da kupiš. Opet u tom trenutku nije bilo mnogo knjiga. Sećam se, dobio sam poklon od majke, knjiga se zvala, ja mislim, 1000 koktela. I generalno, veoma je bilo teško naći koktel koji se poručuje, a da je u knjizi. I onda generalno, uvek sam nekako znao i želeo da želim tom mladom bartenderu, što sam u mojoj situaciji, da želim sve da mu dam, svo znanje i iskustvo i filozofiju i pristup i tako dalje i treće, čisto eto da ubrzam nečiji tuđi put, da mu olakšam. Opet, ako čovjek hoće pravi koktel kod kuće, može da iskoristi knjigu. Ako čovjek hoće čisto eto da se zanima u vezi distilata ili, ne znam, knjiga ima i o kafi, o parivanju sa vinom, ima o cigari, kako konzumirati cigaru i tako dalje, treće, tako da ima dosta elemenata različitih, ono, za bilo kog čitaoca istoriju bartendinga, ako neko otvara svoj bar, može da uzme, tako da generalno, nisam nikad znao, mislim, ja sam uvek pisao i nikad nisam znao da će to moći da bude knjiga, jer generalno, kad pišeš i kad čitaš, kao pola stvari ne završi u knjizi, jer ili ti se ne sviđa, ili ti zvuči glupo, ili generalno je nepotrebno, ili generalno nema nikakvu funkciju u knjizi. Tako da generalno, eto kažem, pišeš i onda na kraju pogledaš i kažeš ok. Mislim, ja imam stvarno ozbiljan pristup ka bartendingu i ka ugostiteljstvu i otvaranju i dizajniranju barova, tako da sam imao i ka knjizi generalno, sam veoma kritičan, tako da ako bi i 1% mislio da ne zaslužuje da bude knjiga, ne bi bila knjiga, zato što ako zaista ne mislim da je 100% ravna da bude ta informacija u knjizi, iskreno ne bi ni pisao, tako da generalno posle svog tog pisanja, uglavnom sam počeo u Njujorku posle smene kad dođem kući da pišem i onda tako sam pisao, obično svoje ideje napišem iza bara, kad mi sine ideja, napišem na pošto mi koristimo razglednice kao prezentor za račun i onda na razglednici napišem tipa, ne znam, ljuti koktel i onda pišemo o ljutom koktelu, šta osjećam ka ljutom koktelu, ko je ljutoća, nivo i tako dalje i treće. Tako da generalno tako sam spojio knjigu preko razglednica, tako da, kako se zove, da, i onda sam eto video da ima nešto se kaže i tako je knjiga postala.
zaista sjajan uvod, linkovat ćemo ispod u opisu videa i sve tvoje sajtove, Instagram, sajt i Instagram account, tako da će ljudi moći da vide, i pretpostavljam na sajtu također mogućnost da se poruči direktno knjiga ili nije, jeste super, tako potvrdio si, tako da to ljudi koji su zainteresni moći će da te upoznaju sa te literalne strane, ne samo iz ovog video i audio formata koji izlazi. Pre nego što završim našu priču, želeo bih malo se pozabavimo detaljnije tvojim omiljenim pićima i koktelima. Koliko eksperimentišeš sa istima? Mislim, to suvišno pitanje, da voliš da eksperimentišeš i da stalno nešto probavaš. Koji su možda neki trenutno trendovi u koktel industriji, ako tako mogu da nazovem? Da li ljudi dalje piju klasične koktele ili više piju nešto novo? Meni kada kažeš koktel, ono uglavnom je ono neki mojito ili Sex on the Beach, ali pretpostavljam da postoji mali milion koktela, ne samo pretpostavljam da sam mali milion ja probao, ali interesovalo bi i mene, verujem naše slušalce i gledalce, da li postoje neki novi trendovi ili pak postoje ona old school varijanta koju svi na kraju, sa kojom svi na kraju završaju nekom trenutku. Da, pa mislim da, kad je ceo taj opet plov svežih sastojaka kretao u koktel industriji i kad su osnivači Employees Only-a, Dušan Zajarić, Igor Hadžismajlović, Billy Gilroy i tako dalje, i treće, Jason Kosmas, Billy Zabara i Henry, oni su pričali bi, oni su jedva čekali da čovek dođe i kad su bartendisali i da poruči old fashion. Znači, to je bila neka ta klackalica između koktela tih nekih 80-ih, 70-ih, kasnih 90-ih i prelazak u klasične, to jest old school koktele, tradicionalne, istorijske koktele kao Manhattan, old fashion, Rob Roy, Negroni i tako dalje. Tako da generalno, oni su iščekivali to, i kad bi čovek ušao, seća se, Dule bi rekao, naš, ne želim da naplatim taj koktel, jer zaista su želili da prave te istorijske koktele. Tako da generalno ti istorijski kokteli su sada trenutno mnogo popularni i old fashion se poručuje baš mnogo, iskreno. Neki novi trend koji se trenutno primećuje kod koktela je espresso martini. Espresso martini je baš ono zaživeo i opet se vratio kao forma martinija, koja nije istorijska i klasična forma, nego je to forma sa ukusom, u ovom slučaju espresso. Tako da to sam primetio. Što se tiče trendova, ja trenutno u svom baru pravim, na primer, dosta sastojaka, na primer, pravim svoju verziju Grand Marnier-a ili Kontroa sa armanjakom, tako da trudim se ne samo, naravno, sirupe i sveže sokove, nego da pravim i likere, i da pravim, ne destilate, ali da pravim i likere koji odgovaraju, koje volim da koristim. Na primer, pravimo svoj liker od kafe, znači ne poručujemo liker od kafe, nego pravimo svoj liker od kafe. I to mi je jako bitno, jer kontrolišem nivo šećera, kvalitet šećera, izvor šećera, ali isto tako i kafu koju se koriste za taj liker. Tako da, trenutno, na primer, trend s moje strane, gledam da kontrolišem što više sastojaka i što više stvari koji idu u sam koktel, kako bi koktel u svizdu bio autentičniji i više za to mesto. Tako da uvek guram, čak i angosturu bitere dodajem u naš espresso martini, tako da i završavamo ga ne sa muskatnim orahom. Tako da generalno, trudim se da je svaki koktel što više autentičan. A što se tiče koktela koji ja pijem, mislim, Negroni je naravno prvo jedan koktel koji poručujem i koji volim. Negroni je bio koktel na danu lansiranje druge knjige. Tako da bilo mi je bitno na tom lansiranju 3 sata je Negroni bio, stalno izlazio iza bara, pošto smo imali sponzore za to veče, gin, vermut i Campari, to jest Bombay gin je bio sponzor, i onda smo generalno imali Negroni za sve ljude, i stvarno ono bio je odličan event. Mnogo industrije došlo, iskreno nisam imao toliko industrije na jednom mestu od otvaranja Employees Only u Miami-u, što je bilo pre 3-4 godine.
više pet. Tako da generalno Negroni volim, dobar daiquiri volim, ti si napomenuo mojito, dobar mojito isto jako bitan koktel, pogotovo u Majamiju, daiquiri i mojito, pošto smo toliko blizu rumskoj kulturi, to je koktel, kulturi ruma, bitno je da znaš da napraviš i gde imaju dobri da se popiju. Drago mi je što se nam podelio ovo, verujem da će mnogi već googlati kada si, odnosno već googlati da si ti gledala šta poruča, sad će kukati u baru. A na degustaciju ćemo, Bože zdravlje, neku priliku da što ne u Majamiju da odradimo zajedno, odnosno da radimo neki live stream direktno sa Instagram profila tvojeg ili mog, naravno tvoje daleko bolje u smislu broja pratilaca i imaš veći broj ljudi koji te prate, koji su vezani za tu industriju, ali možda nemaš toliko dijaspore kao na mom, tako da uvijek možemo iskombinovati lepo i korisno. Naše ljude. Definitivno. Dačo, za sam kraj bavimo se onim ključnim pečalobarskim temama, ako tako mogu da nazovem. Pa hajde da počnemo od onog završnog pitanja. Da li sebe vidiš u Srbiji u budućnosti i na koji način? Vidim, definitivno vidim. Ja uvek volim da se vratim kući, uvek provedem mnogo vremena kući. Tako da definitivno vidim. Što znam o sebi jeste da ću uvek morati da imam svoj bar u kom god da sam gradu, tako da kad završim u Beogradu, otvorit ću bar, koktel bar, eto, čisto da ima mesto gde mogu da prezentujem sva svoja iskustva tokom putovanja i neke koktel trendove koje radim, tako da ako budem ikad završio u Srbiji, to jest ne ako, kad budem, jer definitivno želim, ne znam, Čavić što je rekao davno što je rekao, u Americi živiš da bi radio, u Srbiji radiš da bi živeo, tako da u principu taj neki evropski pristup života mi definitivno odgovara, naravno i toliko prijatelja imam u Srbiji, a opet i porodica je tu, tako da generalno kad se to desi, da, definitivno vidim sebe, ali sa barom. Dačo, vremen pređemo na brza pitanja, postavit ću ti 5 brza pitanja, svako imaš pravo da govoriš dene rečenice, pa hajde počnemo od ovog prvog. Tvoj životni moto je? Ići samo napred. Koju si poslednju knjigu pročitao? Da isključimo ovo revidiranje tvoje knjige pre nego što izašla, verovatno si pročitao par puta pre nego što. Da, pročitao sam je više nego što sam trebao, iskreno. Grinova poslednja knjiga, pored kreveta mi je, sad sam zaboravio, ali od Roberta Grina, ja mislim, Excellence da se zove. Koji si posljednji knjigu pročitao, sam rekao, najlepše mesto na kome si bio? Najlepše mesto na kome sam bio? Uf. Mora jedno, je tako. Ajde, evo šta mi sada... Ajde, reći ću jedno kod nas, jedno vani, Fruška Gora. Mnogo volim Avalu i Frušku Goru, tako da ta dva mesta ću spomenuti u Srbiji. A generalno, mesto koje sam bio, pa Peru i Meksiko bih rekao za sada. Brazil je isto bio fenomenalan. Ništa, ajde, reći ću Mendoza u Argentini. Eto. Prošao si celu Južnu Ameriku, bavit ćemo se time neki drugi put. Da. Isprovao koktel i pića. Najlepše mesto na kome si bio je, znači, Argentina. A hajde sada se baziramo na četvrto pitanje, to je da možda promeniš uloge sa jednom poznatom ličnošću na jedan dan sa kim je promenio uloge. Uf, pa da, i to je, da, ili Tesla ili Elon Musk. Interesantno. I za sam kraj, sinonim za Srbiju je? Sinonim za Srbiju je veselo, domaće i zdravo. Ne bih se mogao složiti više. Sam kraj, Dačo, hvala ti puno gostovanju podcastu Priče iz dijaspore. Hvala ti što se našim slušacima podelio tvoju životnu priču, ali kako izgleda, ako tako mogu da zove svet koktela u SAD-u, odnosno svet koktela i bartendinga. Sigurno sam da ovo nije poslednji put da se čujemo i da razgovaramo o ovim temama. Sledeći put, Bože dragi, što da ne live iz Majamija sa nekom degustacijom. Može, definitivno.